Povodom jubileja za ponedeljak 24. septembar najavljen je niz svečanosti. Direktor Požarevačke gimnazije Danijela Žukovski ovom prilikom pozvala je sve nekadašnje učenike da dođu na susret generacija koji se organizuje u školi od 10 časova. Gimnazija će istog dana predstaviti izložbe istorijskih dokumenata i likovnih radova koji su umetnici poklonili školi. Žukovski je najavila i otvaranje novog kabineta biologije. Svečana akademija povodom 150. godišnjice gimnazije biće održana u Centru za kulturu u Požarevcu. U prethodnom periodu realizovano je mnogo radionica, uglednih časova, predavanja, predstava. Mnogo nekadašnjih učenika, danas doktora nauka, je održalo predavanja što za naše učenike, što za širu javnost. Izdata je poštanska marka povodom jubileja škole, što je čast kojom mali broj institucija može da se pohvali. Gimnazija je bila domaćin međunarodnog skupa filozofa koji je održan pod pokroviteljstvom UNESCO-a. Održana je likovna kolonija. Svetlost dana ugledao je svečani broj liste Razvitak, lista koji izdaje jedna od najstarijih literarnih družina kada je srednjoškolsko obrazovanje u pitanju. U svim tim aktivnostima koje su realizovane tokom prethodnih 8 meseci učestvovalo je preko 500 naših učenika i svi naši profesori, znači profesori Požarevačke gimnazije. Gimnazijalci sadašnji i nekadašnji, profesori sadašnji i nekadašnji, prijatelji škole, dođite da zajedno obeležimo i proslavimo naš jubilej. Vek i po postojanje Požarevačka gimnazija nastavit će da obeležava do kraja godine. U oktobru će biti organizovano veče zahvalnosti donatorima škole i promovisana fondacija gimnazije, dok će u decembru javnosti biti predstavljena monografija škole. Žukovski je istakla da su se između obnavljanja fasade, uređenja krova ili monografije odlučili da važan jubilej obeleže bogato ilustrovanim izdanjem u kojem će se na 500 strana naći svi važni ljudi i događaji iz dugog postojanja Požarevačke gimnazije.